Ima najljepše mišljenje o mladoj pevačici. Za drugaricu danas pričali u Instagram pratiocima Filip Đukić i Ana Korać, Anabela Atija su se prisjetili pevačice, učesnice prve sezone Zadruge Teodore Đakverović, koja po njihovoj proceni ima najviše pratilaca na ovoj društvenoj mreži. Teodore je prava zvezda, ne prodaje sebe jeftino, ima ponašanje prave zvezde, rekla je Anabela. Da, od prve sezone tako, rekla je Ana Korać. Ja sam to isto tako rekao, vidi se da ima nešto, kada izađe na binu tek, rekao je Filip. Ona se nije libila da napravi fake raskid sa Anđelom, naveo je Marko Đedović.